Broj onih koji ne mogu da priušte kuvani obrok veći od broja porcija koji se deli u narodnoj kuhinji. Iako je mnogo praznih tanjira, u Srbiji se godišnje baci oko 250.000 tona hrane. Pred narodnim poslanicima uskoro će se naći zakon o viškovima hrane, koji će regulisati čuvanje i distribuciju namirnica u supermarketima, ugostiteljskim objektima i državnim ustanovama, rekao je u Nišu ministar Aleksandar Vulin. Očekujem da ćemo u ovom skupštinskom zasedanju usvojiti i jedan zakon koji predlaže Ministarstvo rada, a to je zakon o viškovima hrane. Dakle, zakon koji će regulisati na koji način sve one prodavnice, supermarketi, pa zašto da ne i restorani i objekti društvene ishrane mogu da svoje viškove hrane koji su kvalitetni, zdravi i dobri za upotrebu na sistemski i dobro organizovan način stave na upotrebu čitave zajednice. Zahvaljujući projektu prikupljanja i distribucija viškova hrane koji se realizuje u Nišu i Kragujevcu, građani koji su socijalno ugroženi dobijaju i topli obrok. Ideja projekta jeste bila da svi oni koji nisu na listi narodnih kuhinja budu korisnici viškova hrane. Nažalost je dosta takvih ljudi, ali viškovi hrane nisu kategorija koja može da se planira. Ministarstvo rada je pokrovitelj ovog projekta i mi smo ga pokrenuli najpre u Kragujevcu i kada smo videli kako imamo dobre rezultate, uradili smo to i u Nišu. 108 porodica u Nišu, 108 osoba u Nišu je moglo da kaže da im je egzistencija, bar u ovom smislu, bar svakodnevne, kvalitetne ishrane zagarantovana. Višak neposlužene hrane koja ostane u objektima koji imaju sopstvenu kuhinju dobijaju oni socijalno ugroženi koji nisu na spisku narodne kuhinje. Osim što pomaže pojedincima, projekat doprinosi i da se korisnici ustanova racionalnije ponašaju prema hrani i budu solidarni i humani. Mi smo razgovarali sa decom, da oni shvate da postoje socijalno ugrožene osobe, da kad ono dođe na traku da uzme hranu, oni obično uzmu kao kod kuće, znate, 3-4 parčeta hleba. Kod kuće oni to mogu i da ostave. Ovde u domu oni to moraju da bace u pomije. Mi smo razgovarali sa njima, oni bi došli na traku, uzeli 2 parčeta hleba, ukoliko im se još jede, oni bi se vratili. Jednostavno, kroz takav rad došli smo u situaciju da se stvore viškovi hrane kod nas u domu. Projekat su podržali Studentski centar Niš, Gerontološki centar, Dom Duško Radović i Dom učenika srednjih škola uz koordinaciju Centra za socijalni rad. Od početka marta u Nišu je kroz program prikupljanja i distribucije viškova hrane podeljeno oko 4.500 obroka.